7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pollice mezzo! Balkan Tube Fest je počeo ovde u Sava centru i vratno kad ovo gledate bit će završeno, ali mi smo zapravo došli da ovde pričamo sa klincima koji su došli i vidimo zašto su oni došli ovde. Ne zbog čega su youtuberi poznati, zato što su youtuberi, imaju subscribere, pretplaćene ljude, preglede i sve ostalo, i gledamo šta ovi ljudi misle o tim youtuberima i ko je njima najinteresantiji. Pa ćemo sada da idemo ovako po Sava centru i da se raspitujemo, da pitamo ove mlade šta su došli ovde i šta im je najinteresantnije. Ajmo. Luka, zašto si došao? Pa da se zabavim sa mojim omiljenim idolima i sa društvom sigurno. A ko su tvoji idoli, to me interesuje? Muđe Čale, ali nisu još ovde, Vanimi, Nedim i još par njih, kao Jasrštajn i ostalo. A šta, su oni duhovi, šta oni rade? Pošto recimo za one koji ne znaju. Zabavljaju drugi. Aha. Sjajno, super. I šta, ali bi ti volio da budeš tjuber nekad? Pa ne baš, ali ovako da. Ali voliš da ih gledaš, jel da? Da. E, ono što me zanima, šta vi radite ovde? Pa kao, upoznajemo youtubere. Ja, želimo da ih upoznamo zato što volimo da ih pratimo, jer nam se sviđaju njihovi sadržaj video. O, ko vam se sviđa? Pa, Jana Dačović, Marija Žeža, ženski youtuberi više nama. Jana ko? Dačović. Kobe. I ko? Marija Žeželj, Andovina. A šta one rade na YouTube-u? Pa, zavisi kakve vide, znači za naš uzrast i za stariji uzrast. Imaju, na primjer, vide sa šminkanjem, neke imaju vide gde snimaju kako im izgleda soba, neke imaju i poučne, neke i malo smešne vide. Pa, Jana Dačović i Anđela i Nađe. Pa, one su dve sestre koje žive u Francuskoj i snimaju tako razne vide, nekad o šminci, nekad o skečeve. A da li one pričaju nešto pametno, a da vi već to niste znali? Pa da, pričaju, mislim, nekad nas vode tako kroz Francusku i tako pokazuju zemlje i tako, naučimo. A šta biste vi hteli da kažete? Pozdrav za Vemketa. Za koga? Vemketa. Ko je Vemke? YouTuber. A šta on radi? Snima Clash Royale. Šta radi? Snima Clash Royale. To igrice. Nisam nikad čuo za to. Van. A igricu, jel da? Da. A on snima igricu, ali igra on igricu? Da. Oni igraju i njega snimaju da. I jel ti šta, jel si naučio da igraš košarku? Naravno. On me naučio. On? Da. Jesi ga upoznao? Da. I šta kad ga upoznaš? Pa, sad mi se ruke trese od sreće. Ja volim YouTube zato što vidim neke moje drage osobe. Aha. Kao što su youtuberi, koje volim da gledam i od njih nešto naučim. Ćao. O Bože! Da li je vaš komentar o Bože na sve ovo? Pa ne, ja znam. Fenomen YouTube-a i svega. Pa ne, ja znam za to, znaš, ja sam ona tamo. O Bože. Da, ne možeš drugo nego o Bože, Bože. Ali ovi klinci su fascinirani tim ljudima, ovaj, sa... Da, evo imam jednog sam dovela. Aha. Nije moj, ali sam ga dovela. I ko je tebi najfavorit, ono, kao YouTuber ovde? Pa, Muđa. Oh, i tebi muđe, one što igre igrice, one koši to, jel da? Da. One što mnogo psuje. Aha. A posle njega? Čale. Reci mi, jel nam... Dobro, a posle Čale te i muđe, ajmo jedan normalan. Full burazari. Bilo sam na E3 sad u Los Angelesu, još i gore. Da. Još i gore. Tako da, nije ni ovo loše, bolje da su ovde nego na ulici. Da. Vidimo se. U stvari, bolje su na basket igralištu, možda je bolje. Pa možda, hajde čao. Ćao, vidimo se. O Bože. O Bože. Kako ti čini, ti se bar sakrio ovde, od ovih ovde dece? Jesam, jesam. A ovo, reci mi, jel ti se dopada ovo? Fenomenalno je, fenomenalno je i mnogo ljudi i stvarno je super. Kad vidiš ovoliko dece, sve je onda super. Da. Samo da su deca srećne. Jel ti je toplo u tome, čoveč? Pa jeste. A? Jeste, jeste, ali imam ventilaciju ugrađenu. Skidaj se, čoveče. Ne znam gde da te gledam. Da. Mi smo skontali da ako kupimo prepaid, mi ćemo da dobijemo wow ulaznicu u VIP zonu. Ne, ne, to se ne kupuje, nego treba da prepoznate 4 zamućena youtubera i to je to. O Bože, da prepoznajem youtubere? Nablurovano? Nikako. Kako se vama čini ovaj... Sjajno, sjajno. Sviđa mi se, evo, ostavljam dvoje dece.
ja odlazim, pa ću doći posle po njih, ali je lepa, lepa zabava za decu. Ono što mene interesuje, mi smo se obrazovni televizi, Edu TV, a pravimo tako neki prilog, zašto su ova deca fascinirana tim youtuberima? Kako je vaše mišljenje o tome što vaša deca, ne mislim da je loše, ali kao prate taj trend YouTube-a i slušaju neke stvari? Mislim da previše prate. To utiče loše na školu, na obrazovanje i tako dalje. Ali nije loše u neko slobodno vreme malo da pogledaju, da vide šta se dešava, to je njihov uzrast. Da. Prosto, ako im je to zadovoljno, ja sam ga dovela da vidi šta je to, on je non stop na telefonu, na YouTube-u. Pa nek se zabave, sad je leto, lepo je vreme, imaju vremena, ali kad krene škola to već lošije utiče na školu. Ćao, jel ti snimaš neki YouTube? Da, ja kanal se zove Jovanke, snimam vlog za kanal, sad se snimam, sad rekao malo da odmorim pošto je teška kamera i tako. Des? Šta, da vidim autograme. Šta je to? Autograme. Milorad, G2, G2, ko su ovi ljudi čoveči? Svi su to YouTuberi. Deki? Desilo, te si dobro. Evo, nije vođen. Evo, dobro vodiš ti ovo, a? Nije ba... Da, razumem, ali... Deca su bolja, daš. Deca su bolje, da? Mnogo. Znači ti probaš? Hajde. Pa vidi, ja bi ovo mogao da savladam, daš. Nije to tako loše. Vidi ti njega, ja sam mislio da si ti... Znaš šta, čovjek prelazi u Need for Speedove, razumeš, sad ono kao... Znaš, dok gabari, dok se nauči to. Kako se pokazala ova nova Moka? E, Moka se pokazala neverovatno i obzirom da je gradski auto i namenjen za gradske šmekere i gradske frajle, par njih je testiralo i potvrdilo da je off-road uslovima neverovatan. Pa ja sam primetio kao nije džip, jeste džip, ne znam šta je gradski to su, šmekerski tako, auto. Tako je, novi trendovi gradski. Ali odlično, odlično linije, odlično dizajn ima, realno. Mislim, realno. Tako da, je li ovo Moka? Da, evo je, vidimo je ovdje. Jeste, da. Tako da, super. Kažu da nije bila Moka u tom blatu, ne bi se neki iščupali. Da. Šta je sljedeće? Kažeš, neka insignija bi mogla dođe, neka nabuđena i to? E, insignija je stigla u Srbiju kod dilera. Još uvijek je sve sveže i mnogo, mnogo se dopada ljudima. Uskoro stiže i u našu testnu flotu, pa ćemo te pozvati da je provozaš. Samo da dođe, krenula iz Nemačke i polako se primiče. A polako, pa carini čekaj, dok ona dođe, pa onda... To. Evo. Ali je neverovatno. I mislim da bi bilo dobro da se u Need for Speed uvede insignija nova. Da. Show. Hvala ti, deki, dobro. Ja, da, evo, parkirat ću sa strane. Sva evo. Četiri upale. Da. Evo ga, jedan jedini šerbo. On nije došao. Je on pijan, što? Nije, to je takav priroda. A o čemu priča on? Igra Minecraft. A on igra igricu? Da. Ja mislim čovjek neki, neki načitan, čita neke ruske klasike i Serbian to. Serbian Games se zove. Serbian Games. Imate li vremena da za školu učite? To me zanima. Imam. Imate, da? A u sport neki to? Ima. Šta? A nije. Igrice. Lepo je bilo na Balkan Tube Festu, mi se vidimo sljedeće godine, doći ćemo mnogo pripremljeni i verovatno ćemo Ilija koji sedi iza kamere, Ilksone, ajde udari jedan selfie sebi. Dakle, Ilkson, ja, ćemo možda da se nađemo u toj bini tu i da nam kliču ljudi i sve i svašta. Tako da, to je to od nas, vidimo se do sljedeće godine na Balkan Tube Festu 2018. godine. Ćao ljudi!